Devojke i dečanci, zahvaljujem se u ime ekološkog pokreta Vrbasa i sportskog kluba Euridika što ste svojom lepotom i gracioznosti napravili jedan zaista lep događaj i mi ćemo se potruditi da ovu sliku uz propratni tekst, jer svi znamo zašto smo se okupili, pošaljemo u medije, pošaljemo u javnost i naročito onima koji, nažalost, zvanično nisu tu prisutni, ali imamo nezvanično predstavnika, opštine Kula pre svega, opština Vrbas, odmah da vam kažem, ima mnogo više volje. Trenutno, znači, svi naši pogledi su uprti u tu opštinu, vezani za izgradnju biciklističkih staza i spajanje Vrbasa i Kule sa jednom modernom biciklističkom stazom koja bi bila dovoljno uslovna, znači da primi sve zaljubljenike biciklizma, ali isto tako i ljude koji su zaposleni u industrijskim zonama dva mesta susedna, znači jedna dvosmerna staza, ako Bog da i osvetljena staza, zamislite. Kako bi to bilo lepo, je li tako, voziti takvom stazom? Koliko bi bilo lepo za školarce? Jedna bezbedna staza da mogu, znači kada su u ovo vreme da idu u školu, puno naše dece, je li tako, pohađa školu u susednim mestima i mogli bi tako da izbjegnu gust saobraćaj na ovom regionalnom putu koji je zaista opak za bicikliste. Naročito znači kada se mimoilaze kamioni na prostoru gde biciklista prolazi. Treba da znate da je ekološki pokret Vrbasa već godinu dana u ovom poslu. Mislili smo da smo došli tu na prag nečeg vrlo ozbiljnog, potpisivanje protokola sa opštinom Vrbas i predsednik opštine zajedno sa svojim saradnicima je izdvojio za sledeću godinu 1 000 000 dinara za učešće, znači za početak izgradnje i da se izgradi jedan projekat koji bi bio do međe sa Kulom vezano za izgradnju bicikličke staze pored kanala. To isto smo očekivali da će uraditi Kula, međutim nismo dobili eha od njih. Vode Vojvodine, koji su staratelji kanala, isto tako i zemljišta pored kanala, odnosno zemljišta po kojoj bi išla ta staza, takođe su izdvojili 2 miliona dinara kao učešće i mi smo već pripremili podlogu u pokrajinskom sekretarijatu za privredu, oni izdvoje još 4 miliona. To bi se bio jedan lep prvi korak da animiramo i ministarstva koje bi sigurno veće novce izdvojili. Procena je da bi ta staza, izgradnja te staze iznosila, znači, tih nekih 8,5 km dužine od Ćuprije do naše prevodnice, oko 50 miliona dinara. Bez osvetljenja. Drugo, već smo počeli da kontaktiramo, imamo ozbiljne kontakte sa nekim međunarodnim organizacijama koje bi se sigurno pokrenule kad bi videli da postoji tako jedna pozitivna volja dve susedne zajednice da ulože novac i naravno postoje evropski fondovi koji upravo za te stvari izdaju novce. Jer priča je mnogo šira, priča je opet sve zajedno jedan početak međunarodnog biciklističkog koridora koji bi se protezao od Baje do Bečeja. I to sve velikim baškim kanalom. Znači, to je neka ideja koju mi želimo prosto da damo na značaju ovoj našoj maloj inicijativi i ovom potezu izgradnje od Kule do Vrbasa, da je u stvari, jedan mnogo veći projekat koji bi uključio i međunarodne fondove, posebno IPA fondove Evropske unije, jer prosto znamo da postoje konkursi i novci za te namene i baš se forsiraju. Ukoliko bi lokalne uprave i više instance vlasti uključili se u sve to, gotovo je 100% izvesnost da uleti, znači, neki evropski fond i da, znači, pomognu izgradnje takve staze. Druga je priča uopšte bezbednost biciklista u saobraćaju. Nažalost, mi danas i pored poziva nemamo predstavnika policije, policijske uprave Kule i Vrbasa, obe uprave smo poznali, da kažu nekoliko reči o bezbednosti biciklista, nisu se odazvali. Nažalost, mislim da ne bi mnogo što mogli da kažu, jer prosto mislim da su biciklisti jako zapostavljeni uopšte u zakonu o bezbednosti saobraćaja, jer i sami policajci su svesni da ne može se mnogo pričati o bezbednosti biciklista ako nemate pre toga obezbeđenu dobru infrastrukturu za njih. Jako je malo biciklističkih staza, sve ono što imaju veliki gradovi poput Novog Sada i Beograda, male palanke poput naših, su uskraćene. Što ne znači da naša deca i mi sami trebamo da budemo
taoci nedostatka novca koji, nažalost, eto, sve više se usisava u Beograd i mi ćemo sigurno napraviti jednu veliku inicijativu i pritisak da taj Beograd vrati deo novaca upravo i za ovakve svrhe. Znači, ovo je jedna pozitivna priča o kultivisanju obala čistog kanala. Znači, ne želimo da pričamo sada o našem prljavom kanalu, našim otpadnim vodama, prosto znači jednu afirmativnu priču gde želimo ljude i na ovaj način da vratimo na vodu. Znači, vožnjom bicikla, svi znamo da je mikroklima pored vode uvijek najbolja, zbog toga i ljudi najviše žele da izgrade svoje kuće, stanove ili bilo kakve druge objekte koje koriste, znači, pored same vode. Ovaj naš vodotok nekad je bio plovan, nekad je bio na njemu gust saobraćaj sa mnogo brodova, šlepera, sada je to, znači, sve zapostavljeno. Kako je to zapostavljeno, tako je i samo čišćenje kanala, održavanje kanala palo na jedan jako nizak nivo. Da idu bilo gdje. Makala. Uvijek stoma krši.